Dobar dan i dobrodošli u specijalni klip. Vukašin Škrbić je s nama danas tu. Gde si, Vuki? Gde si, Mirko? Danas ćemo ljudima da pokažemo šta to sve Renault 4 nema. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Dame i gospodo, narodni poslanici, proglašavam amandman otvorenim Vukašine, tvoj YouTube kanal, kako ide, kako raste, o čemu pričaš? Ja pričam o vozilima i budućnosti automobila, takođe automobile iz prošlosti dovodimo u našu budućnost, gledamo da idemo ka napred, rastemo polako, ali sigurno. Avioni, brodovi, automobili, kartinzi, trke. Svako prevozno sredstvo koje možete da zamislite, bicikli, skateboardovi, trotineti, električni. Da li je Max Verstappen pokušao da pregazi glavu Lewisa Hamiltona? Apsolutno nije, ali mu se posrećilo pa jeste. Da li je Lewis Hamilton izgurao Maxa Verstappena u Silverstone-u? Apsolutno jeste. Dobro, hvala. Možemo počnemo klip. Danas Renault 4 GTL. GTI. Kada si došao u posled ovog automobila? U posled ovog automobila sam došao pre nekih 10 godina. Tačnije, otac je došao. Koliko ti imaš godina? Ja imam 22 godine. 22? Tako je, znaš, da. Znaš Bajaginu pesmu, ja mogu sve sa 22. Znam. Dobro. Ali nemam baš da imam, da mogu sve, da, ali... Ne, čekam 23. Da, moram vić. Znaš šta je ovo? Bajaga svira gitaru. Evo ga, dobro. Nebitno, Renault 4 GTL, izvoli, tvoj klip. Ništa je ovako, ovo je Renault 4 iz 89. godine, GTL, top stanje, full oprema, sve apsolutno ima. Restauriran kompletno. Čekaj, rekli smo, pričamo šta nema. A šta nema? Rekli smo šta nema. Znači, nema ABS. Jel ima ABS? Nema. Nema ABS. Pa, zavisi ako ti se trese noge. Jel ima tempomat? Pa, nema. Ne znam, nema. jel ima adaptivni tempomat? Nema ni to. Ima parking senzor? Nema ni to. Ima servo? Nema ni to. Jel ima automatski menjač? Nema ni to. Jel ima kožno sedište? Nema ni to. Jel ima klimu? Nema ni to. Jel ima nekoliko modova vožnje? Prvo, drugo, treće, četvrto, rekreć. Jel ima airbag? Nema. Jel ima... Kontrolu proklizanja? Nema. Jel ima... Traction control? Nema. Nema ni to. Jel ima paralelno parkiranje? Apsolutno nema. Jel ima... Podesim retrovizore? Line assist? Nema ni line assist. Podesim retrovizore? Nema ni to. Ali šta ima? Ima dušu, bre. Ima dušu, bre! E sad, kad smo se vratili u ovaj naš nenormalni klip sa Vukašinom Škrbićem i Renaultom četvorkom GTL-om, po čemu je najprepoznatljiviji ovaj automobil, već znaš i sam, ali da kažemo našim gledalcima? Pa po izgledu ovom kutijastom obliku. Kako već... Po kišobranu, bre! Po kišobranu! I po, kad sedete unutra, po kišobranu, kišobran. Kad gledate s polja u krivinama... Čekaj, bre, mi ga pomeramo. Hoće ga podignemo. Šta je kišobran uopšte? Okej, aj upadaj unutra. Šta je kišobran? Kišobran ti je... ovaj menjač. A što se zove kišobran? To je zato što kad nađete žensku, devojčica sedne u auto, pada kiša i kišobran okačite ovde. Aj, izgleda kao kišobran i... Izgleda kao drška od kišobrana na ovamo. E sad, mogu ja da se umešim? Naravno. Zašto izgleda kao drška od kišobrana? Unutra je motor od 1100 kubika, ali koncept postavke tog motora je totalno drugačiji u odnosu na ono što smo mi navikli. Vreme je da dignemo haubu i da vam pokažemo gde se nalazi menjač, zašto ova šipka stoji ovako i auto je naravno prednji pogon. Ajde. Oni turski kuvar, znaš. E, pogledaj šta je specifično. Kompletna restauracija u fullu, svaka čast Vukašinu i njegovom tati, koji je naravno ekstremni ljubitelj automobila i veliki pozdrav za našeg dragog čika Miku. Vidi ovo, Boki, ključ za točkove, odmah ti ovde. Ovde ti je normalno nastavak na dizalicu da možeš da okrećeš i šipkica jedna lagana. Evo, može ovde, Boki. Naravno, to je to. Imamo postavku 1.1 motor ovde, naravno razonik, naravno dole AC pumpa i alternator. I pumpa za vodu. I tri kabla. I kao, koliko ti treba da izvadiš ovaj motor? Hold my beer and watch. Motor je ovde, automobil je prednji pogon, međutim, menjač je napred, direktno ispod hladnjaka.
što je konstruktivno rešenje bilo u to vreme kod naših Francuza, braća. E sad, evo je ova šipka, ovaj kišobran koji smo izvukli tamo u kabini i pomerali. On prolazi skroz do ovde, do ove jabučice, koja je malo labava, ali ako je stegnemo, može bude bolje ili gore, to zavisi. I imamo ovde sam birač brzina u kome mi šaltujemo brzinu, ubadamo treća, četvrta, ovo je neutral. Tako da možeš, u slučaju ti pukne tamo ručka, ti možeš i ovde da šaltuješ brzine, samo treba paziš prste od hladnjak i ventilatora. Hladnjak, ventilator, ujedno je ekspanziona posuda, jedno prelivno crevce ovde do ove posude da sipamo, koja je takođe ekspanziona. Letva volana je tu i šta ćeš više pričaš? Možeš realno da remontuješ i alternator ovde dok je... Ima dva kajša. Cijela. Pa i to su kajševi koje možeš realno zameniti sa ženskim čarapama, što su ljudi i radili. Vuki, tvoje mišljenje o motoru? Motor najjednostavniji mogući, bukvalno nema šta. Ja sam osnovnim autom počeo da vozim i dešavalo se, naravno, vozio sam ga i po zimi na minus 10 i kad neće da upali ništa, samo uzmete kapu, malo okrenete, paljenje, vratite kapu gore, osigurač i auto će upali sigurno ono. Samo jednu šmirglicu uvek nosim sa sobom i to je to. Čisto, čisto što se kaže radi reda. Da, da vratim. Ja ću, nemaš brige, nemaš brige. Vuki, ti si sad ovde VIP, nemoj sad, razumiš? Merač od ulje tu kao, šta imamo? Imamo dva, tri nosača motora, četiri eventualno. Imamo kao tu kao poklopac ventila, filter za gorivo, filter za vazduh koji možeš sam da menjaš. Normalno odvrneš ovo ovde. Neke vezice, to je moderno, ovo je već naš, Boki, ova vezica ovde, to je već advanced, to je naš pečovana verzija, imamo bobinu, naravno, ovde, kao i na golfovima, kečevima koji su bili i to je to. Realno, tvoje mišlje u ovom automobilu, ti ga voziš kao svakodnevni auto? Ponekad. Ponekad, a? Da. Više mi je tu kao rezervni auto, sada služi, ali volim da ga... A čekaj, kao rezervni koji nikad neće da izdaje, jel da? Tako je, da. Da, auto koji nikad neće da izda, mogu da ga vozim po snegu, po blatu, po kišu, po kiši, po suncu, 40 stepeni, nije bitno, neće prokuva, neće da se prevrne, neće da ono, sve radi, sve u fullu, tako da nema greške, ono, auto je najsigurnije što se tiče ono, i, mehanike. I tako ćemo i da ga predstavimo, najsigurniji auto iz 89. godine, ali se proizvodi ono od 70. pa do 90. E, Boki, imamo još jednu stvar, teče za brisača, znaš? Teče za brisače isto jako specifično. Evo nam je ovde posudica, znaš. A znate kako se prskaju Izvoli. Na šoferku? Nije kao na svakom automobilu. Vidio. Mislim, dobro, jeste ovde, da. Vidio, detachable. Možda, na primjer, ako sipaš tamo vodu i onda, ili rakiju, uštekuješ i onda ovo izvučeš i možda piješ tu, razumeš? E, ali se ne prska na ručku, znaš, iza volana. Tako je. Nego ima četvrtu pedalu, tačnije dole ima ovako dugme koje se nogom pritiska, pumpa se i onda prska gore. Sve u svemu, koliko automobila si vozio u životu? Preko 20, sigurno. Preko 20 automobila si vozio. Dobro, znam da si se bavio ne, kartingom, jači, bavio si se kartingom, vozio si avione. Top 3 vozila, da li bi Renault 4 bio jedan od njih? Sigurno. Zbog čega? Ni sa jednim autom nisam proživao to što sam proživao sa njim. Pa! Dobro, okej. Vreme je da sustimo haubu, da ne bi otišli predaleko, jer s ovim autom očigledno možeš otići predaleko. Guma, širina patike. Guma, širina patike, što je omogućava zimsku vožnju vrhunskom, kao na svakom rally automobilu. Šta da kažemo više o ovom automobilu? A sada, zanimljive činjenice o Renault 4 GTL. Prva stvar koju nismo znali, to je da raspon točkova prednje i zadnje osovine sa leve strane i sa desne strane nije isti. Zašto? Pa zbog stabilnosti i zbog udobnosti vožnje, prelaženja preko rupa i tako dalje, kako bi se auto drugačije ponašao ono, u tim neravnim putevima. Jer naravno u to vreme su uglavnom bili ono, zemljani putevi većinom. Makadam ovo ono, tako, da. Što bi se reklo, bos na put. E, upravo. I onda s ovim autom kad odete možete bukvalno da idete po čemu god hoćete i da vam otpadne točak možete nastaviti da vozite. Druga zanimljiva činjenica. Druga zanimljiva činjenica jeste da... Može zaista petoro ljudi da sedi u njemu. Da. Iako je Renault 4. Tako je. Čak smo na njega tovarili i karting sa punim delovima. Znači sve ovde ovako bude puno. Spusti se zadnje sedišta, stane sav alat, rezervni delovi. Sve stane u njega. I auto i dalje išao. Sve sa prikolicom. Poglavaj sistem, molim te za haos. Ne. Ozbiljna priča. Ovo su peta vrata zapravo. Da. Ovo su peta vrata i šta je ovo, Vuki?
Šta je ovo, brate moj? A to je, brate, pomoć na putu. Učutkivač. Dobar, to je već za neke specijalne okolnosti. Što bi rekao, moj drugar, jednu staru kinesku poslovicu, ne vratiš li mi pare do utorka? Dobro, da. Zašto imaš ovu cevčicu ovdje? Je li to nešto specifično za Renault 4 ili... To je kada me ne primeti devojčica na stanici, ja uzmem kljucu pa... Ovo je zaista dobro. Idemo, druga zanimljiva, treća zanimljiva činjenica oko Renault 4. Sem toga što ima različito osovinsko rastojanje između točkova, levi i desni, prednji je pogon, kako se vozi ovaj auto? Vozi se kao da ima servo, vozi se kao da ima kontrolu proklizavanja, vozi se kao da ima sve, apsolutno ono što smo rekli da nema, tako se ovaj auto vozi. Zapravo on se vozi samo zato što ima dušu, tako se vozi. Tako je. Samo zbog toga. Inače, da nema dušu koji današnji plastični automobili, trebali bi mu sistemi razni da bi on uopšte mogao da bude ispravan i udoban za vožnju. Da li si išao na neki duži put sa njim? Išao sam do Novog Sada sa njim. A, ajde, kao nije možda mnogo duži, ali... Ne, nisam. Ja sa njim nisam. Da, ali realno mogli bi da odemo u Grčku. S njim? Najlaganije. Pre bih otišao sa njim nego sa... Belom. Sigurno. Četvrta zanimljiva činjenica. Dva čoveka mogu da ga preparkiraju bez da upale motor. Če, moramo probamo to ovdje. Ajde. Ti si jedna, ja ću s drugi. Ka meni. Da idemo, ka tebi. Ajde. Dobro! Tako da ako stanete slučajno na parking, pregazite onu liniju. Da, samo malo to i samo je bitno da kičma bude prava. Znači nemoj da krivite kičmu, bitno je kičma samo bude ravno. Prava, pap. Znači tu pričamo već o nekom mrtvom dizanju. Dobro, završili smo o zanimljivim činjenicama, idemo dalje. Može. Najbitnije stvari smo rekli. Rekli smo šta nema i rekli smo šta ima. Vuki, hvala ti puno na odvojenom vremenu i što si dovezao svog ljubimca. Zapratite kanal Vukašina Škrbića i na Instagramu, zapratite ga obavezno, bit ću u opisu ovog video snimka, lajkujte video, šerujte, a mi idemo, se vozimo. Ćao. Ćao.